Albin Kurti je rešio da napadne Srbe. Albin Kurti je pogazio briselski sporazum I po njegovoj volji I volji onih koji ga štite, briselski sporazum više ne postoji. Albin Kurti je taj koji hoće da sruši mir na Kosovu I Metohiji. On je taj koji ovim odlukama želi da napadne srpski narod svuda gde on živi. I na jugu I na severu Kosova I Metohije. Srbija želi da se sačuva mir I zbog svega upozoravamo I zemlje Kvinte I celu međunarodnu zajednicu. Moja poslednja poruka je šta god činili, Srbija će biti u svoj narodu.